Cijela elita je uzbuđena nakon što je Nita otkrila da je proročica najavila pre 2 godine da će u ovom periodu da zatrudni. Otkrila koje će ime da daju svoje naslednici ili nasledniku. Voditeljka Ivana Šopić je iznenadila učesnike reality elita najavom novog snimku u kojem Anita Stanolović je otkriva da je vračara prorekla da će postati majka. Ove reči su izazvale veliku pažnju među učesnicima, posebnu reakciju imao Nitin partner Anđelo Aranković. Anđelo je otkrio da li je spreman da postane otac i da li uopšte želi da mu Nita rodi naslednika ili naslednicu. Njih dvoje su već mesecima u vezi i veliki broj gledalaca sumnju pravu emociju sa Rankovićeve strane, te svi s velikim nestrpljenjem čekaju da vide da li će ova veza da preživi i prve nedelje završetka realitija koje je najavljeno za 13. jul. Suprotno očekivanju pesimista, Anđelo je pozitivno prihvatio ideju da mu Anita rodi dete. Jeste, pričala mi je da je bilo pre 2 godine, poklapa se tajming, rekao je Ranković. Jel se zapitaš ako ostane trudna kako bi se dete zvalo, jel na A, pitala Ivana. Da, zvaće se Anđelo, rekla je Anita. Ja sam rekao da ne volim da pričam o tome dok ne dođe do toga, pogotovo ne ovde. Ona sada priča sa slađom, znam da je 5 osoba bilo u fazonu da ona hoće da pravi neku priču, istakao je Anđelo. Podsećamo da Anita već ima dete.